svi su me napustili. Ostao sam poslednji. Ode. Ode ja. Ako nije dizalo. Krenem, a? Kakva je ta njiva, jel dobro? Da sletim tu kod tebe, a? Tak ja kod ovog mog kolege, nas dvojica smo ko sijanski blizanci. Aj kurac, ovo da me obesi. Bezbedno sletanje, mahni kolega za novine. A tamo gore smo negde bili, na onim zelenim čukama i gudurama.